Jači. Koliko to? Ništa od ovega. 15, 16, 12. Ajde, pas leđa. Lijepo. Više. Ajde, Mijeta. Dole. Drugi. Samo se stvarite graši. Lijepo, sreći kući večeras. Sreći. Drugi je. Kad je 3? Ajde, nabroj mi 3. Nabroj 3 došli. Znam da je lepo. Je bio nešto. Nabroj. Ivica dao bio na ovo. Kući. Ja sam rekao treći, čekaj nije drugi. Ej, niko mene ne sluša. Dobro, tom ćemo te kada dođeš. Pa možete pješti. 17, 12. Možete pješti. Ja samo ona malo ovdje. Oda je da slušali. Bako! Vidi da se devrano, ali slušaj. Da, malo referiranje. 17, 12. Ti će bak? Hajde Mišo, Victory Dance.